Pozdrav ljudi, ja sam Master HD, ljudi, danas radimo istu novu reakciju na pjesmu od Jota Freestyle, mislim da oficijalno muzik video, hajde, dobro, ajde subajte se, da još jednom, subajte se na, od mog druga kanal, bit će vam ovdje, da, link ili nešto, bit će jednostavno nešto, vidjet ćete. Ok, ajmo sad na reakciju, evo, znači idemo, inače ovo je super što je radio, tako. Inače da se manimo ovo. Inače moram nama prokomentarisati ovaj početak, mi je odličan ovaj početak. Trening posle manje otrov, koji se čelenjasti i ubija svaki kvorom. Zloj puštam i krvarim na suncu, sve sam svoje dao da bih bio na vrhuncu. Plakao sam ja kol sam rekao da nisam. Inače dobar im je ovo, mislim, video. Ali to nikad nije bila presuda, usanjao jači jer je ova glava preluda. Jedino je bitno da imaš sve na pika, ne pominje futbol, ne pominje matematika. Ko je borac da vidim gore ruke, ja sam vaš čovek, ovo je za moje ljude. Neki kažu da sam lud, ali ja im kažem sreća prati trud. Ko je ova magija, da li znaš? To je Jota Freestyle. I ovo mi je super. To je Jota Freestyle. Svi te napuste i kad ti oči zasuse ti treniraj, neko ni sa ulice se skloni. Kad te je rutila da pratiš ideale. Inače oni, da vam kažem, oni prešenski. Svi koji ga gledaju, oni znaju da on prešao onaj rekord. Oborio rekord. Prešao preko 10.000 je nešto u godinu. Slovi su me naveli, uteho sam tražio kada su se moji razveli, a ja sam bio dobro dete, ostavljen da mori se i sportista i Vukova, to pred sobom lovi sve. Godine prolaze, oni odlačem na maks, biram šta je bitno, tada napuštam im faks. Oni koji trebaju, oni će se stidjeti, ali ovom borcu više suze neće vidjeti. Oni rekli su da ne mogu, oni rekli su da slab sam, oni hoće moje snove, ali ne da mjere jak sam. Ko je ova magija, da li znaš? To je Jota Freestyle. Stvarno znači upanim da je ovo sve odlično. Jota Freestyle. Svi te napuste i kad ti oči zasuse ti treniraj, neko ni sa ulice se skloni. Kad te je rutila da pratiš ideale, cilj je tako blizu, nemoj nikada da staneš. Dok su drugi izlazili, provodili se, upijali, ja sam trenirao. U njihovim očima bio sam čudak, zaluđenik, a zapravo sam bio neko ko juri svoje snove. I nikada nisam želeo da budem poput većine. A ni većina nikada nije mogla da bude kao ja. Ko je ova magija, da li znaš? To je Jota Freestyle. Primer da za ciljeve se gine. Jota Freestyle. Svi te napuste i kad ti oči zasuse ti treniraj, neko ni sa ulice se skloni. Kad te je rutila da pratiš ideale, cilj je tako blizu, nemoj nikada da staneš. I evo ga kraj, znači, evo ga kraj pjesme, inače pjesma je odlična. Najbolje mi je ono to je Jota Freestyle, ono na početku, kao ovo nešto, no. Da, ako vam se, da, i pratim Jota Freestyle, okej, dobro. Znači, ako vam se svidjela ova reakcija, znači, subajte se na kanal, da što prije dođemo do 50 subscribera, lajkujte ovaj video i šerujte ovaj video, tako da, hajde vidimo se sljedeći.